Pomažem Bog rode srpski pravoslavni Hristos Vaskrese. Želeo bih sve da vas pozdravim, da vam se zahvalim na pregledima i na praćenju. Dostigli smo nekih 8200 pregleda, što je izuzetan uspeh s obzirom da smo krenuli od nule. Želeo bih da vam se zahvalim i da poželim srećnu slavu Sveti Georgije. I da napomenem da sam želeo da objavim tri videa preko YouTube-a koja sam snimio na Du Recorderu. Međutim, nisam uspeo, YouTube me odbija konstantno. Dozvoljava mi jedini način prezentovanja preko ove kamere. Tako da, ukoliko budem uspeo, još sutra objavit ću ta tri vrlo interesantna snimka. Hvala još jednom i veliki pozdrav. I neki Bog na pomoći svima.